kao što vidite, snimam se na jako lepe lokacije. Naime, nalazim se na Julijanskim Alpima. I sama simbolika dana kada vam snimam ovaj video jeste mesec u znaku bika. A ono što mnogi ne znaju, a to je da je mesec i lokacija, nije samo mesec emocija, a bik je planina. Tako da će ovaj horoskop imati zaista jedno, da kažem, onako prelepu i predivnu energiju i prelepu simboliku, zato što upravo ovaj mir koji čujete oko mene, to ne čujete verovatno ništa, možda eventualno po koju ptičicu, je ono, da kažem, što predstavlja, da kažem, jednu dobru energiju. Ja sam evo poranila rano ujutro da bi vam snimila što pre ovaj video i jako je hladno, verujte mi, izvinite ako mi suzi oko, vidim da mi non stop suzi, ali to je nebitno, zanemarit ćete vi ovo sve kada budete vidjeli ovaj predivan pogled iza mene, kada budete čuli koliko je u suštini lep horoskop za mart mesec. Pa da vidimo šta nas očekuje. Rođene u znaku i poznaku u znaku ovna, mart mesec veoma interesantan, dosta, da kažemo, interesantnih događaja, pogotovo zbog Venere koja upravo ulazi u znak bika i samim tim donosi dobre finansijske momente, zato što ovnovima, da kažem, to predstavlja kad gledamo po nekoj derivatnoj priči drugo polje finansija, i samim tim će ovnovi na poslovnom planu zaista zasijeti u ovom mesecu. Šta znači zasijeti? Oni koji su bez posla naći će posao, oni koji imaju posao vrlo lako će napredovati ili imati, kažem, generalno dobar poslovni mesec ukoliko su prosto privatnici, a ukoliko očekuju neko, da kažem, unapređenje u smislu finansijskog momenta, takođe to zaista može da se baš upravo desi ovom mesecu. Tako da, predivni poslovni aspekti za znak i poznak ovna. Što tiče emotivnog plana za zaustate ovnove, ovdje je, kažem, trenutno status quo, nema nekih pretranih promjena, dok za one koji su slobodni, ovo je jako interesantan mesec kada možete upoznati neku interesantnu osobu upravo preko polja posla. I vrlo moguće da vam se pojavi neko zaista interesantno s kim ćete moći da uplovite neku vezu na druge staze, zato što upravo Venera u biku i govori o stabilnim emotivnim odnosima, tako da preko posla interesantno poznanstvo. Dok što se tiče aspekta zdravlja, ovo je jako, jako dobar mesec za poznak i znak ovna, zato što se svi zaista osjećate jako dobro i svi se, da kažem, na neki način onako puni energije elana, a što i ne bi, zato što se upravo u martu mesecu i dešava rođena mnogim ovnovima, a i sama energija proleća prosto pokreće sve rođene u ovom znaku koji jeste neka vrsta veznika proleća. Tako da predivni aspekti za ovnove i poznak ovnove u martu mesecu. Za rođene u znaku i poznaku u znaku bika, mart mesec je opet jako interesantan. Na finansijskom, to je poslovnom planu, u principu nekih nema nekih velikih promjena, zato što ovaj mesec, kažem, dolazi neku vrstu, da kažem, zatišja pred buru za rođene u znaku i poznaku u znaku bika. Tako da oni koji očekuju posao nisu baš dobre šanse da će ga naći u ovom mesecu, barem ne početkom meseca, vrlo moguće će to biti negdje pred krajem meseca. Dok, da kažem, za one koji su na posao, može biti čak malo i tenzičan upravo zbog ovog, se izvinjam, aspekta koje Mars pravi i, da kažem, ceo taj stelium planeta u znaku Jarca. Tako da, što tiče bikova i aspekta posla, nikakve neke veće promjene, ali zato na emotivnom planu za bikovi poznak bikova je jedan divan mesec, mesec pun ljubavi, mesec pun predivnih emocija. Tako da, oni koji su bez emotivnih partnera, u ovom mesecu zaista mogu postati jednu veoma, veoma pitnu, interesantnu osobu i bukvalno ono što ja volim da kažem, to je ono kada vi ne morate neko tražiti, nego će neko sam da vam naleti. Tako da za bikove, poznak bikove koji su slobodni, upoznavanje nove osobe, dok oni koji su zauzeti, zaista predivan mesec stabilizacije na emotivnom planu, što ja kažem, ne treba ništa nešto pretrano da se desi, samo da se bude dobro i mirno, tako će upravo i biti bikovima, znači sve onako potaman. Što tiče aspekta zdravlja, ovo su mogući problemi sa grlom i prehladom, ali što ja kažem, zima je, evo tek je sad pao snijeg u Srbiji, temperatura ide od 19 do minus, tako da je apsolutno normalno da se neki i virusi zapate, kao što znamo i svi da su se mnogi virusi pojavili. Samim tim bikovi, poznak bikovi, vodite računa o zdravlju, moguće je da vas pokači neka vrsta prehlade ili, da kažem, neka blaža upala grla. Rođene u znaku i poznaku u znaku blizanaca, mart mesec donosi uzbudljivo dešavanje na poslovnom planu. Ovo je jako dobar mesec za napredovanje kada su blizanci u pitanju i ovo je jako dobar mesec za povišicu pre svega, znači ukoliko već duže vreme planirate da tražite neku
vrstu povišice, vi ovaj mesec to uradite pod hitno, zato što su jako, jako dobri aspekti za tako nešto. Takođe, ukoliko želite da promenite posao zbog neke veće zarade, ovo je takođe dobar aspekt, a i ukoliko ste bez posla, isto jedan, da kažem, dobar aspekt za nalaženje posla koji će, da kažem, hvala Bogu, konačno biti dobro plaćen. Što tiče emotivnog aspekta za blizance i poznat blizance, ovo nije baš najsjajniji mesec za neka nova poznanstva, ali da kažem za vraćanje starih ljubavi, na primjer, jeste dobar mesec. I takođe, ovo je mesec, da kažem, koji će nakon dosta proteći mirno za sve koji su u emotivnim odnosima, prosto bez nekih velikih problema, nekih velikih, da kažem, onako trzavica, stabilno sve kako treba, samo, eto, da kažem, nikakve pretrane dešavanja se neće desiti baš u ovom mestu za blizance i poznak blizance. Što tiče aspekta zdravlja, vi se osjećate fantastično, vam će ovaj mesec biti pun energije, pun elana, tako da ćete zaista uživati s ovom simbolikom trenutnih planeta i neće vam uopšte, da kažem, teško padati, čak da budete fizički aktivni, što vam apsolutno preporučujem, zato što blizanci i poznak blizanci vole kada su zdravi i kada, da kažem, su puni elane i energije, tako da vaš mesec je za vas zaista, zaista jako dobar. Za rođene u znaku i poznaku u znaku raka, divan mesec mart. Generalno za sve znake i poznake je manje više ovaj mesec baš onako sa nekom lepom simbolikom, što i jesmo zaslužili nakon svih ovih proteklih teških i, da kažem, problematičnih meseci. Tako da mart mesec za rakove i poznak rakove zaista divan mesec. Na poslovnom planu odličan aspekt za napredovanje, odličan aspekt za pronalaženje novog posla, odličan aspekt za menjanje posla. Znači, zaista sve što vam bude palo na pamet vezano za aspekt posla, ovo će ići, da kažem, dobro u ovom mesecu. Samo što je potrebna, da kažem, vaša akcija, pošto je Mars tu i Mars predstavlja, da kažem, ono što je akcija, tako da bi trebalo da se malo možda više aktivirate oko toga. Moguće da ste izgubili neku volju, energiju u proteklih meseci, ukoliko želite da promenite nešto vezano za vaš posao, ali sada je vreme da se aktivirate, tako da na poslovnom planu za rakove i poznak rakove divan mesec i divna simbolika. Što tiče aspekta ljubavi, takođe, ova lepa Venera koja dolazi, on donosi, da kažem, lepe aspekte, ali tek negdje odračujete od sredine marta meseca, tako da oni koji su bez emotivnih partnera mogu upoznati neku interesantnu osobu, dok oni koji su u emotivnim vezama očekujte stabilizaciju, to što su stvarno lepi aspekti za vas, kažem, kao i generalno za sve znake ovog meseca. Što se tiče aspekta zdravlja, ovdje su mogući problemi sa hormonima, tako da čisto malo proverite hormonski status ukoliko duže već niste, ukoliko ste skoro proveravali, sve je okej, ali da kažem, ovo moram da napomenem za one koji nisu relativno skoro bili kod lekara. Vidite ove predivne patkice, mislim, koje su se mene zaista prelepa, priroda je predivna ovdje. Za rođene u znaku i poznaku u znaku lava, mart mesec takođe je veoma, veoma interesantan, zato što mart mesec donosi lavovima, poznak lavovima, dobre aspekte za posao. To će biti samo posao je ono što lavovima treba. Nije tačno, ali da kažem, generalno dobar je mesec za posao, pogotovo da kažem, ukoliko očekujete neke naplate nekih dugova ili da kažem, ukoliko očekujete neku zaostalu platu, ovo je mesec dobar za financije. Takođe, ovo je dobar mesec za promenu posla, znači da prosto da promenite posao, da kažem, dobijete neki malo bolji posao. Izvinjavam što suzim, ali hladno je, minus je. Tako da, za one koji nemaju posao, takođe, dobar mesec za pronalaženje novog posla, zaista onako jedan, da kažem, srećan mesec što tiče aspekta financije za lavo i poznak lavove. Takođe, na emotivnom planu ovo je interesantan mesec kada možete upoznati neke veoma interesantne osobe, s tim što nećete ući, pričam za slobodne lavove, nećete ući odmah u emotivni odnos, nego je moguće da se to onako malo, da kažem, prolongira, na primjer, do sledećeg meseca, da ovo bude samo faza upoznavanja i faza nekog prijateljstva, tako da kroz prijateljski aspekt upoznavanje neke interesantne nove osobe, a oni koji su zauzeti, konačno neka stabilizacija na emotivnom planu. Ja se izvinjam zbog zvuka koji me ometa. Tako da, konačno, da kažem, neka stabilizacija na emotivnom planu i konačno, da kažem, osjećaj nekog mira i balansa u vašem emotivnom odnosu. Što se tiče aspekta zdravlja, zdravstveno se osjećate malo malaksalo, pa tu čisto povedite račun, zato što bi trebalo da na neki način malo povedite računa više o sebi. Previše ste ovih meseci bili okrenuti ka drugima, tako da ovo mesec povedite račun o sebi, pre svega da kažemo o svom imunitetu, pošto jel te vidite kako je ludo vreme, tako da samim tim moj savjet je da se to čisto malo okrenete sebi.
za rođene u znaku i poznaku u znaku device, sama simbolika Marta je dobra, to je da kažem aspekt opozicije, što govori da će vam se dešavati neke stvari i da nećete morati konačno nešto da radite konkretno, pogotovo kad je posao u pitanju. Tako da ukoliko želite nešto da menjate, ovo je dobar mjesec za promjenu posla, imat ćete pomoć neke druge osobe, znači nećete morati vidjeti nekog da vučete za rukavi da se cimate. Također, ukoliko želite da nađete posao, opet će biti preko neke osobe. Znači, nemojte samo biti da kažem, neki način se stirati da, i uslučavati se da pitate nekog da li može da vam pomogne oko posla, ići će zaista vrlo lagano. Tako da, eto što se tiče aspekta posla, to je oni koji su na poslu, ovaj mjesec, da kažem, koji su zadovoljni prosto svojim poslovnim statusom, njima ovaj mjesec donosi, da kažem, interesantne događaje, ali pozitivno u smislu nekih sitnih napredovanja i sitnih olakšica na poslu, na što jelte device i poznak device u principu i nisu navikle, ali ovaj mjesec donosi, da kažem, takve neke događaje da ćete reći, jao, baš mi bilo onako lagano ovaj mjesec i mogla bi ovako da radim ceo život. Ili mogao bi da radim ovako ceo život. Što tiče aspekta ljubavi, na emotivnom planu ovo je dobar mjesec za slobode ljude koji su rođeni, da kažem, u znaku i poznaku, u znaku device, to što je ovo mjesec dobar za upoznavanje nekih novih osoba, pogotovo ukoliko su te osobe vezane za vaš posao ili će samo radno mjesto biti mjesto gdje možda sresti neku osobu koja je interesantna za vas, dok za one koji su u stabilnim emotivnim odnosima, ovo je mjesec krize i mjesec, da kažem, problematičnih aspekata, zato što upravo ova pozicija pravi problem da je moguće uletanje neke treće osobe sa strane. Treća osoba nije nužno ljubavnica i ljubavnik i tako dalje, da se odmah razumemo, to može biti nečija mama, nečija sestra, nečiji brat, nečiji drug. U samom slučaju, da kažemo, ometanje vašeg emotivnog odnosa, vodite računa da na neki način budete otvoreni prema partneru, zato što ćete vrlo moguće biti malo onako zatvoreni. Tako da vodite računa da ne izazivate sumnju u vašem partneru i prosto pokušajte da budete neko diplomatski nastrojeni i da se neko lepo pretočite vašoj voljenoj osobi. Inače vam predstoje, da kažem, dosta onako buran period u martu, dosta nekih svađa, prepirka, rasprava, ali opet da kažem, to je samo prolazni aspekt, to nije nešto što će trajati zauvek. Što tiče aspekta zdravlja, za device i poznak device, ovo je problem sa donjim delom leđa, tako da vodite računa, znači kičma, donji deo leđa vas može mučiti u ovom periodu. Bilo bi dobro da budete fizički aktivni, da neko ne zapostavljate vaše fizičke aktivnosti, ali naravno sve u skladu sa vašim mogućnostima i sa vašim onakonim, da kažem, osjećajem unutrašnjim da se osjećate dobro. Za rođene u znaku i poznaku u znaku vage, mart mjesec je onako, da kažem, interesantan mjesec za sve, znak i poznak je zaista interesantan, tako i za vage. Na poslovnom planu dobar je mjesec, da kažem, sa stabilizaciju posla, nije baš najsjajniji za pronalaženje nekog novog, ali bože moj, tu već ide, da kažem, neki sljedeći mjesec koji donosi, da kažem, te dobre aspekte, ali što tiče aspekta, da kažem, stabilizacije na poslu ili napredovanje na poslu, to je već, da kažem, onako dobar aspekt. Što se tiče emotivnog plana za znak vage i poznak vage, ovo je divan mjesec za vas, mjesec stabilizacije, pogotovo za one koji su u emotivnim vezama, dok za one koji su slobodni, ovo je mjesec upoznavanja neke interesantne osobe, ali sa kojom možete primjerno na neki način biti razdvojeni, to jest da komunikacija ne krene odmah, nego tek nakon nekog vremena. Znači, ukoliko vaš emotivni ono skrene pa ne krene stabilno, nemojte se bojati zato što ovaj aspekt mora da provadi malo kasnije, tako da se nemojte sekirati, ali emotivan plan za vage je zaista lep i sa pun lepi, da kažemo, onako događaj vesti u martu mesecu. Također moguće da ćete zajedno sa partnerom negdje i otputovati, ne znam da li ste planirali, ali vrlo je moguće da vas iznenadi neko putovanje, pričam za zauzete vage i poznak vage, ali što da ne i za one koji upoznaju nekoga u ovom mesecu. Što tiče aspekta zdravlja, vi se osjećate fenomenalno, možda će vas eventualno neka mala prehlada stići, ali to nije apsolutno ništa strašno. U vremenu smo kada se to i dešava, tako da zdravlje za vage i poznak vage je zaista dobro. Za rođene u znaku i poznak u znaku škorpije, mart mjesec donosi, da kažem, interesantne prevratne što se tiče aspekta posla. Vrlo je moguće da vam iskoči ukoliko se zaposlili neka interesantna ponuda za novi posao ili da vi odjedanput samo donesete odluku, ja više ovo ne želim da radim, ja želim da promenim posao, želim da prosto nešto uradim što se tiče mog aspekta mog posla. Dok za one koji su bez posla, moguće da ste bukvalno digli ruke, da nema ništa novo od vašeg posla, a da se upravo u ovom mjesecu zaista desi neki interesantan posao.
Što tiče aspekta ljubavi, na emotivnom planu, ovde je Venera sa vama u aspektu, da kažemo, pozicije. Samim tim, ovo je lep mesec za upoznavanje. Za slobodne škorpije, poznal škorpije, kažem. Tako da, ukoliko ste već dugo vreme sami, verovatno ćete preko polja prijatelja ili, da kažem, preko neke osobe, možda preko neke kolege sa posla ili koleginice, upoznati neku interesantnu osobu u ovom mesecu i ovaj aspekt stabilnih emocije, tako da ova veza zaista može dugo potrajati. Oni koji su slobodni, koji su uzauzeti, a rođeni su u znaku i poznaku u znaku škorpije, upravo ova Venera donosi stabilizaciju na emotivnom planu i jako puno ljubavi od strane partnera, zato što škorpije nekad umaju da budu nesigurne malo, prosto da kažem nekada da sumnjaju svoj emotivni odnos. U ovom mesecu to neće biti situacija, bit ćete, da kažem, dosta onako srećni i ispunjeni i nećete imati problem sa emocijama i generalno, da kažem, sa emocijama sa vašim partnerom. Znači, partner će biti, da kažem, više nego stabilno, što jeste, da kažem, svakome od nas, hvala Bogu, naravno, i bitno. Što tiče aspekta zdravlja, ovo su mogući problemi sa stomakom i sa varanjem, pa isto provedite računa da se ne prehladite ili, na primjer, da ne pojedete neku hranu za koju znate da vam ne prija. Eto, čisto je moguće neko trovanje, ali da kažem, prosto male su šanse, ali ja moram da naglasim. Rođene u znaku i poznaku u znaku strelca, divan mart mesec, mesec pun avantura, pogotovo za poslovni aspekt, pa strelčevi poznan strelčevi, ukoliko očekujete neke nove poslove, neke nove ugovore ili, da kažem konkretno, neka nova dešavanja na poslu, neko unapređenje, ovo je divan mesec, tako nešto. Takođe, ovo je lep mesec i za pronalaženje posla, pa ukoliko ste bez posla ili planirate da prosto promenite posao koji radite, niste zadovoljni već duži vremenski period, ovo je idealan mesec se prosto posvetite tome. Simbolika Jupitera govori o novinama, ali nijelite danas ne tražimo posao preko novina, tako da se koncentrišite na aspekt interneta. Vrlo je moguće da ćete na taj način skroz slučajno naći neku vrstu oglasa ili prosto, da kažem, otvorenog konkursa za posao. Što tiče emotivnog plana, divan mesec za one koji su slobodni. Ovo je dobar aspekt za upoznavanje novih interesantnih osoba, samo što nije mesec za neku stabilizaciju na emotivnom planu. Tako da, ukoliko nekoga budete upoznali u ovom mesecu, moguće je da taj odnos ne potraje dugo, ali će vam u ovom, da kažem, mesecu biti prosto lepo. I ako dođe do stabilizacije, bit će tek negdje, da kažem, pred kraj samog meseca, tako da vodite računa, ne kažem da se prosto emotivno ne zalećete, budite onako malo emotivno uzdržani u ovom mesecu. Za one koji su zauzeti, a rođeni su u znaku i poznaku, u znaku strelca, ovo je lep mesec na emotivnom planu i ovo je, da kažem, mesec kada ćete se vi lično sami u svojoj koži dobro osjećati, tako da je moguće da budete malo izolovani od strane partnera, to jest da se vi izolujete, da kažem, u odnosu na partnera i da provedete vreme sami sa sobom, ali će vam biti jako lepo i moje savjet da tako nešto i uradite, zato što je ovo moguć mesec svađa, zato što upravo aspekt Marsa donosi, da kažem, te neke malo trzavice na emotivnom planu, ali ćete se, kažem, generalno osjećati dobro, zato što te trzavice neće trajati dugo i neće biti konstantne. Tako da je to više, da kažem, neki period sitnih prepirkica gde vi trebate da se malo povučete ukoliko dođe do tako nečega. Što se tiče aspekta zdravlja, osjećate se, da kažem, jako dobro, puni ste energije, samo proleće donosi vam jako lepe aspekte da se prosto aktivirate. Strelčevi, poznan strelčevi, vole proleće, vole, da kažem, te neke, da kažem, aktivnosti koje su moguće kada je lepo vreme, to je šetnja, neki sport, nešto tog tipa, tako da za vas zaista na zdravstvenom planu dobar aspekt. Za jačeve i poznak jačeve, mart mesec dobar za poslovni aspekt, dobar za nalaženje novog posla, dobar za napredovanje. Nije dobro ukoliko želite da menjate posao, ali ukoliko ste bez posla pa hoćete da ga nađete, ovaj mesec je dobar za to. Također dobar je za to da u okviru svoje firme napredujete ili u okviru svog privatnog posla da napravite neki poslovni uspeh, ali nije dobro da sad imate posao pa tražite, što se kaže, preko hleba pogaču. Šalim se, naravno, svi mi normalno da prosto menjamo posao, ali ovaj mesec nije dobar za tako nešto. Što tiče aspekta ljubavi, tu je već, da kažem, situacija mnogo, mnogo bolja. Jarčevi, poznak jarčevi mogu uploviti u neku zaista kvalitetnu vezu, pogotovo sa osobom koju znaju od ranije, dok oni koji su zauzeti, njima je ovaj mesec nekog uzvaničavanja, pa je vrlo moguće da mnogi jarčevi, poznak jarčevi se odluče da u ovom mesecu stanu na ludi kamen ili da prosto zakažu venčanje ili da se vere ili da prosto počnu
počnu da pričaju o nekom proširenju potomstva, tako da zaista, zaista divan mesec za jačeve i poznak jačeve kada su emocije u pitanju, onako jedan stabilan mesec. Što se tiče aspekta zdravlja, mogući su problemi sa prehladama, ali ja kažem to je apsolutno normalno, zato što ovaj Mars donosi jačeve i poznak jačeve, da kažem moguće čak i neke fizičke manje povrede ili da se prosto sapletete, da nešto padnete, tako da vodite računa da se ne posećete, da se pletete, da se prosto ne prehladite. Nije vam problematičan mesec, ali prosto može biti malo tezničan kada je zdravlje u pitanju, tako da se nemojte sekirati, sve to prolazi, zato što uskoro će na Mars izaći znak jarca i da kažem da pustiti konačno jarčeve i poznak jarčeve. Za vodolije i poznak vodolije, Mart mesec je dobar za poslovni aspekt, za finansijski pre svega, tako da ukoliko želite da promenite posao i za neke veće plate, fenomenalan mesec je za tako nešto. Ne očekujte da će biti mnogo veća plata, ali neka, da kažem, prosto onako pristojna suma novca veća odnosno na vaše sadašnje primanje je, da kažem, moguća. Također, ovaj aspekt dobar za pronalaženje novog posla, za one, da kažem, koji su prosto bez posla već duže vreme. S tim što, opet kažem, možda vam neće u momentu samom odgovarati primanje, možda će to tek da se, da kažem, kasnije, da kažem, dođe neko napredovanje, ali za početak prihvatite to ukoliko ste bez posla, to što je dobar aspekt za duge staze. Za emotivni ili, to je, da kažem, ljubavni plan, vodolije i poznak vodolije imaju, da kažem, mali onako jedan kvadratić, koji govori o tome da ćete imati dobar aspekt za ljubav, ali moguće da vi budete malo neko nervozni, pričate zauzete vodolije i poznak vodolije, pa na neki način malo bude skloni da bukvalno bockate partnere i da mu nekako, kako bih rekla, na neke zamerate neke sitnice, tako da eto čisto malo vodite računa da to ne radite, a za one koji su slobodni, vrlo je moguće da vam se pojavi neka interesantna osoba, da vi nekako odbijate to na prvu loptu, da ne budete spremni za ulazak u tako neki emotivni odnos, već da kažem neki način prosto se malo opirete, ali što se mene tiče aspekt je dobar za ulazak u emotivni odnos i za vas, tako da čisto eto, razmislite malo o tome. Što se tiče aspekta zdravlja, osjećate se jako dobro, što se tiče fizičkog zdravlja, što se tiče mentalnog, malo ste napeti i pod stresom, ali normalno, zato što se cijela ova plejada planeta upravo nalazi tu, da kažem, u blizini, iza, ispred vašeg znaka i prosto, da kažem, sve vas onako napada, tako da nemojte biti u čudu ako ste non stop pod tenzijom, pod stresom i nervozni, pokušajte da se malo relaksirate i opustite, zato što to zaista treba i osjećat ćete se mnogo bolje kada to prosto shvatite, da se ne nervirate oko neke gluposti, oko nekih sitnica. I drage ribe, srećan vam rođendan pre svega, ovo je vaš mesec i uživajte u njemu apsolutno. Aspekti što se tiče aspekta posla su zaista dobri, tako da ukoliko želite da promenite posao, ovo je dobar aspekt. Nije dobar aspekt za pronalaženje novog posla, ali ukoliko već, da kažem, ste na postojećem poslu i želite da promenite posao, ovo je zaista divan aspekt. Također, ovaj divan aspekt ukoliko želite da napredujete na poslu, pa samim tim se to možda malo više fokusirajte na taj neki aspekt za neku povišicu, da kažem, ili za neki prosto bolji položaj na poslu na kome već radite. Oni koji su bez posla, nije sjajan mesec za pronalaženje posla, sačekat ćemo neki drugi da to krene, ali da kažem što se tiče, znači prosto oni koji imaju posao, dobar je mesec. Što se tiče također aspekta ljubavi, ovo je lep mesec, pogotovo za slobodne ribe, zato što donosi novo interesantno poznanstvo, moguće da osoba bude čak i vezana i za inostranstvo ili drugi grad, ali da kažem ono što je dobro je što ćete vi imati, da kažem, konačno tu neku emotivnu stabilizaciju koju težite toliko dugo, pričam za one slobodne, a i one zauzete rođene u znaku i poznaku u znaku riba, ovaj aspekt donosi kvalitetan emotivni odnos, dobar moment da se sedne i pobriča sa vašim partnerom i da na neki način razrešite neke nesuglasice ili neke nedoumice koje imate. Tako da su zaista, zaista lepi aspekti. Što se tiče aspekta zdravlja, tu ćete biti malo onako kilaviji, bolešljiviji, osjećate možda neku, da kažem, vrstu malaksalosti, moguće je neka i prehlada sa temperaturom, ali ništa, to u principu nije strašno. Tako da ovo su lepi aspekti, zaista, da kažem, jako lep mesec sa ribe i poznak ribe.
I to bi bilo to što se tiče horoskopa za mart mesec. Nadam se da vam se ovaj video sviđa. Naravno, očekujem vaše komentare. Očekujem da ukoliko vam se sviđa, lajkujete, šerujete i naravno pretplatite se. Zato što to meni zaista znači da bih nastavila svoj rad i da bi prosto bila sve bolja i bolja i sve, da kažem, redovnija sa i tačnija sa mojim prognozama. Tako da hvala vam puno što gledate u velikom broju. Imamo zaista, zaista jako mnogo ponosna sam na sebe, ponosna sam na vas koji me pratite, ponosna sam na sve divne komentare koje mi piše dole ispod videa da sam pogodila, da ste zadovoljni, da mi mesec bio super i tako dalje. Tako da hvala vam puno, pa se vidimo u sljedećem videu koji sledi veoma brzo. Thank you.